epizodu o demonima, sad ne znam je ovo prvi, drugi, treći, ali prvog nije bilo. Ne da ga biti prijateljica i snima mobitelu i bilo je pred drugi za posao. Da bude unedited, pa vidite stavno. Samo ono bude malo edited, ali ne znam. Neće da vidite nešto posebno. Ej. Drago bi od psa. A to je tu već, to je to dobro. Ne oće mi se. Ovo je bila loša ideja. A? Ovo je na kreću. Pa. Trebali smo ići potka. Ja, tek smo na pol puta. Ljudi. Nemoj da padneš tu. Ne u prvom. A Gabi mene za ruku uhvatio. Ne znam, u kojem je to vidio kako nisi da mene. Sam se plašite, jedin drugi. Joj, opet tamo, ja. Mami, ću mi sve to... Snimaj ovdje mene. Dobro, neću. Snimaj. Drži. Snimaj mene. Snimaj, ups. Ajde, ja idem sad malo tu sam dok vi tu. Petra, meni će oni dan. E, meni moram. Ja mi želim da... Ljudi. Ja sam... Gde? Mi tamo tunjem. Ok, dok sam s vami na šom novom kanalu. Čak, želim nešto pokazati. Moram te rajke tako želite da ja svoj. Ok, pa. To je nekako ovo čudno. Ovo nije niš čudno. Da sad ja snimam? Ne, ja ću malo... De, gledaj. Od tebi pa ovaj... Pa od to, ali što je ovo ga ovako tu naložilo na stranu? Možda je ovo, ali ne, to nema logike ikako. Ima, ima. Ali gledaj. Sad idemo tamo gdje smo. Sad... Ti gledaj, može ti biti i tu pa je ovako palo. Lijepo mora. Hajde sada idemo tamo, jer se vi slažete. Ja probam osjeti papuće. Hajde idemo. Čekaj. Evo ja ćemo ići na polje. Tamo. A? Ići ćemo kako vam ušli doma. Ja. Da, mi nismo baš
tu igramo, mi dođemo. Sjedneš i padneš. Ne, onda ovako sjedneš. Ali kad znam da jedan put... Sve to. Jedan put jedna grana pukla. Kad smo bili... Ali... Niko nije bio na, nego Ljudi. Ovako bilo. Dajte pratite mene, imam ja ideju. Pratite mene. Jao, skal. Meni je zatala noga. Hajde, kamer imam. Hajde, kamer imam. To radi. Pokušava zvijezdu. Je najbliži što ćemo dobiti. A mi što tu vas zvijezdu radili? Jer to onda neće radi sad. Ali sa štapom. To zna ako će se... Ali teško. Izgleda ko zvijezda. Ne. Trudim se. A. Molim te stavi omega ne, u tu sredinu da ide u sprinted smjerom, ja. Čekaj. Tako. Ne vjerio to ništa. Pardon. Begune da ga sam probu naći. Ne znam kako. Mora ovdje nešto imati. Ne znam stare kućice. Stare kućice. Pratite me. Što to? Otkud je ta grana pala? Grana. Da smo ovo mina. Ko je? Ovo. Da. Opet je pala grana. Što je to šuškanje? Pa pala je grana. Šimun. Šimun. Idi za njim. Ja ću... Popadat ćemo. Da. Šteta što nisam snimila. Snimila sam ću kad si pao. Da, tak si pa. Ali bilo gore, jer bi se strana kusala. Hoćemo staviti ovo u dva videa, pošto bit će predug. Da. Onda ja ide sljedeći dio. Ovo je jedan. Da, bit će isti dan. Isto vrijeme, ali će video izaći sutra, drugi dio. Bye. Bye.